Ženi. Dožive smo u ovoj našoj Srbiji vreme kada treba da se borimo da sačuvamo čistu vodu, zdrav vazduh i plodnu zemlju koju nas hrani. Zato smo ovde danas. Da podignemo glas i jasno damo do znanja da je ovo naša zemlja i da mi najbolje znamo šta je dobro za našu decu. Rođen sam u Jagodini i tu sam proveo 27 godina svog života. Pre nekoliko godina preselio sam se na dedovinu, na seosko imanje, koje je u vlasništvu moje porodice od 1882. godine. Ovo imanje nikad nije bilo prodato. Svaki pedalj zemlje generacijama je čuvan i sačuvan. Ali sada naša država stavlja našu zemlju na doboš. Kome? Stranim kompanijama koje će da radi sopstvenog interesa uništi sve za što su se naši preci borili. Govore nam da je to za naše dobro, da će nam biti bolje i da je to garancija naše svetle budućnosti. A ja vas pitam, može li neko ko je vešao i masakrirao naš narod u dva svetska rata biti naš prijatelj? Možemo li poverovati da našoj deci žele lepu budućnost upravo oni koji su hladnokrvno streljali đake u Kragujevcu? Ko je od nas naivan da poveruje da neko drugi našoj deci želi više i bolje nego mi koji smo ih rodili? Obraćam vam se kao roditelj, kao otac šestomesečnog dečaka. Uživam u blagodatima roditeljstva. Presrećan sam kad svog sina vidim zdravog i nasmejanog. Niko bolje od mene i moje supruge ne zna šta je dobro za njega. Niko bolje od vas, očevi i majke, ne zna šta treba vašoj deci. Ne treba našoj deci litijum, ne treba im rudnik. Treba im zdrava hrana, voda, vazduh. Zelenilo, plodna zemlja, obrazovanje, kultura, zdravstvo, institucije koje nisu korumpirane. To su vrednosti za koje treba da se borimo, a ne litijum. Oni koji tvrde da su sumporna kiselina, arsen, bor i ostale hemikalije, bogatstvo i novac, neka kopaju kod svoje kuće. Neka truju svoju decu, a ne našu. Neka nemačka deca rade u rudnicima. Naša deca imaju oranice. Ne damo oranice. Ne damo našu plodnu zemlju. Ne damo naše reke, naše podzemne vode. Naše rezerve pijaće vode neće biti utrošene u procesu rudarenja litijuma. Ne damo prelepi Jadar, naš Levač, naše Homolje. Ni pedalj naše zemlje ne sme biti zatrovan toksičnim otpadom i jalovinom. Rio Tinto, nema mesta za tebe u Srbiji. To ti poručujemo mi, koji smo se ovde rodili, ovde odrasli, ovde decu rađali. Mi, koji smo, kao i naši preci, spremni da damo svoj život za zemlju u kojoj živimo. Vekovima je Srbima bilo dobro u Srbiji bez Rio Tinta. Biće i u buduće. Naša deca zaslužuju svet u kome će moći da rastu, igraju se i razvijaju bez straha od zagađenja i bolesti. Pozivam sve vas, majke, očeve, bake i deke, da se udružimo u ovoj borbi. Zajedno možemo reći ne industriji koja ugrožava naše resurse i zdravlje. Zajedno možemo sačuvati ovo blago koje ima Srbija i izgraditi budućnost u kojoj će naša deca moći da žive u harmoniji sa prirodom. Budućnost u kojoj će čista voda i plodno zemljište biti njihovo nasleđe. Nećemo tek tako da zažmurimo i da poverujemo u bajke koje nam serviraju. Nismo toliko naivni. Borit ćemo se, sada i uvek, za našu budućnost i budućnost svih naših potomaka. Hvala vam što ste ovde danas. Zajedno ćemo uspeti. Hvala. Jagodinci, svaka čast.